Protein yalı. Ortodoks bir papazın kızıymış. I ja sam, meni deka bio. Ne jedi govne više ti doveto! Ti materina, majmune jedan! Prestani da me Rekla psuješ. sam ti nemoj da sereš, kenješ i jedeš govno! Ima da I priča uzimaš kad mi se unutra ovde priča. neke ljude koji su za tebe doktori nauka. I ovako i onako. Znači sad sam te pomenuo, nemoj drugi put da Kad te god opominjem mi ja. se priča, pričam. Rekla sam ti da ne Možeš da kenjaš, pričaš dokle ne hoćeš. jedeš govna i ne sereš I ja do kraja serije! I ja pričam dok Ne mi se jedi priča. govna i ne seri! Ne deri se. Ne, čuš što ti kažem? Ne deri se. Ja ti ovde nisam ni ovi ni oni. Ne deri Rekla se. sam ti da ne kinjaš i ne jedeš govna. Ne deri Si se. čula? Ne deri se. Ja sam ti to rekla. Ne deri se. Ajde, brž. Ajde. Šta maš? Ajde, brž bre, majmune jedan. deri Nisam se ti čula meni. bre. Svinjo jedna, razneću te sledeći put. Ti si svinja. A sad Bolesna. uključite. Draga, ona je navikla na to. Ba da, sve sam navikla. Dosta više. Usrala Svi je sam se pljuju, strah. nije ništa novo za nju, ovo šta ti je. Baš sam se prepala. De bre, beži ovde ženi koja je doktor nauka, po ceo dan gunđe ide za njom bre. Ja idem za njom, ona Ne ide za kinjaj mnom. više! Ne naređuj ti meni. Čuš što ti kažem? Ja Nemaš ti ti meni naređujem šta da ne da kinješ naređuješ. više. Nemaš Ne ti jedi meni šta da govna za naređuješ. nekim koji je za tebe otkrio sve i svja. Ti meni Ne nemaš jedi šta govna, da majmune naređuješ. jedan, blesavi. Ti si blesava. Blesavi majmune, Ti idi si kod blesava. u Zoški vrt kod Vuka Bojevića. Majmunčino jedno. Pa ne mogu, ti si Ma već jedi tamo. govna bre ti. Ma da. I prekini da sereš i kenjaš. Uopšte neću da Rekla prekinem. sam ti da Sve što prekineš. mislim imam da kažem. Rekla sam ti da prekineš i sereš. Baš neću da prekinem. Baš hoćeš. Baš neću. İyileşim yasağına kalktı. Padişahım çok yaşa. Padişahım çok yaşa. Vrlo duhovito. Annem sarayı çok beğendi. Evo, sva sam se usrala od straha. Benim sarayım mı? Tek ćeš. Ma beži bre, ko se od tebe plaši? Brže bre. Smeš. Ben kaybolmuyorum burada. Jadno, malo crvće, jadno. Da, čuti bre ti. Jadno, dušić. Najgore je kad čovjek zna da mu nema pomoći, nikada. Čuti bre ti Ne koja si radiš kuka za istraživanje sve, mozga. jedan bre došao ovde. Čuti bre. Za ženom ide Istraživanje mozga gunđa nije bre. moguće. Ja za njom ne idem, ona ide za mnom. Ne, imaš da budeš manja od Mahusa pred Neću njom. Ona je biti... za tebe doktor nauka. Ni od I kraj. pred kim neću Tu biti sam rekla manja od kraj. Makovog zrna. Kraj. Ma I kakav tekako. kraj? Pričaj sama sebi kraj. Odnosno početak tvog kraja. Da. Evo, sad se trese. Dobro, tresi se. Tek ćeš da se tresiš. Evo, usrala sam. Ver. Pomeni se na cijel sebi mogu, možda. Tu stavno Sultan Süleyman Han Hazretleri. Sultan Süleyman Han Hazretleri. Jadni mišić. Ovdje bolje vidim. Jadni mišić, gdje će sad? Skloni se. Žarko, pomozi bratu i majci. Moja majka je dosta jaka, ne vidim. Pa treba još malo. Du gösterlerin kıyafetlerine bak. Mücevherlere bak. Dobro je, igra bre, pa hoćete se... Ja bis. Ko imam